Dobro večer. Dobro večer. Evo nas. Kako je? Dobro, Večer. hvala. Dobro večer. Evo ja sam ovde u Kruševcu i kad se god krećem u nekim crkvenim krugovima ili ljudi koji su sveštena, monaška ili tako vernici, svi se pozdravljaju, pomaže Bog. Pomaže Bog, braće i sestre. I ja razmišljam da li smo mi verska grupa ili sekularna grupa. A, ili i jedno i drugo, pa kažemo pomaže Bog i dobro veče. Tako je. Dobro večer, ja. Da. Kako se u Bibliji nekad u staro vreme pozdravljalo mir vam, je li tako je? Mir. A i Mira. danas se tako ovde u Izraelu kaže mir. Šalom, to znači mir. Da, šalom. Koga god da sretnete, vi njemu kažete mir. Da ste Palestinci ili Izraelci, isto. Pozdrav je mir. A zdravlje, kako se kaže? Da li se to može prevesti kao zdravo kad kažete šalom? Pa zdravlje može da se prevede, ima više reči za zdravlje, a jedna od reči za zdravlje je šalom. Dakle, šalom, kada je zadnje, akcenat na zadnjem, kako se to kaže, zadnjem slogu, Samoglasnik u slogu, da. na dlaku, na zadnjem slogu, reč šalom znači kompletnost. Na primer, ako vi kupujete nešto, ta ista reč je upotrebljena da se kaže da ste kompletirali. Dakle, kada ti platiš, recimo, ajde da kažemo, kupio si knjigu i kada kupiš knjigu, ti učiniš taj šalem. Drugim rečima, što znači ti kompletiraš tvoj odnos sa čovekom koji prode. Bez plaćanja, onda si ti lopov. Dakle, a sa plaćanjem, onda ti ostvaruješ mir, onda ti ostvaruješ celinu. Dakle, kada imaš, recimo, parking za kola i vidiš i tamo piše plaćeni parking, a reč koja je upotrebljena, parking za koji se naplaćuje, reč koja je tamo upotrebljena je ista reč, šalom. Drugim rečima, kada ti svoj novac daješ, ti doprinosiš da jedan odnos sa čovekom koji prodaje može biti kompletan. Sada, da li si ti zadovoljan sa tim ili ne, to je druga stvar. Ali ovde se puno ljudi pogađaju i dok se obe strane ne dogovore, nema šalom. Dakle, kad dođete na pijacu, oni vam obično daju duplo veću cenu i onda vi, koji znate koliko od prilike nešto vredi, na primer, menora, kad odete u Stari grad, menora može da se dobije za 100 šekela, a obično ljudi će da vam kažu 200 šekela. I ja prvo što im kažem, a to je, pa čujte, ja sam iz Jerusalima. E on odma, čim čuje da sam ja iz Jerusalima, onda on meni kaže 120 šekela. A ja kažem, zadnji put sam platio 100. 110. I na kraju bude za 100 šekela. To je takav stil, to je normalno. Dakle, trgovina je neka vrsta odnosa koga prodavac i kupac imaju. A kada se završi taj odnos ili kad se učini prodaja, to znači da je ostvaren šalom. Dakle, da je ostvarena neka vrsta harmonije, sklada. I to je isto jedna reč. Dakle, kada se kaže da je šalom celovitost, to se upravo odnosi, kao što sam ja rekao, na ekonomiju, ali se odnosi i na zdravlje, jer zdravlje je upravo to, kad je celokupno biće zdravo.
Dakle, oni to isto gledaju onako kao što adventisti gledaju, kada se kaže vaspitanje je harmonijski razvoj fizičkih, mentalnih i duhovnih sila čoveka ili osobina ili ne znam ja kako već to mi kažemo, to je otprilike jevrejski koncept. Za njih je kada se sve podjednako razvije. I zbog toga je ideja zdravlja ne samo da si pun, dakle da kažemo da su ti mišići jaki, nego fizički, mentalno i duhovno ti si celovit, celokupan. Dakle, šalom reč znači mir, znači komers, dakle, znači ekonomija, znači, ja bih rekao, zdravlje, znači nada i znači, možemo još reći, i spremnost da se pomogne, a neka vrsta compassion. Dakle, sve to ukupno čini reč šalom koja je jako bogata. Da, nisam u Bibliji, izvinjam se. Izvali, izvali. Pa reko, ovako gledajući u Bibliji nisam našla drugu reč za zdravlje. Sad možda je to u savremenom hebrejskom. Pa ja, dakle, u savremenom hebrejskom je puno toga vezano za prirodu. Dakle, teva se kaže priroda. Dakle, sve što nas okružuje. I sada kada mi govorimo, ajde da kažemo, organska hrana ili biološka hrana, sve zavisi kako to govore zemlja, ovdje se govori prirodna hrana. Dakle, u neku ruku, organik, mi to razumemo na engleskom ili na francuskom, biološka hrana, to je ono što respektuje prirodu. I dakle, za njih zdravlje je biti što bliži prirodi. Da. Ali u suštini reč kada čitate Bibliju i kada dve osobe razgovaraju, recimo dva ratnika razgovaraju, sreli se i onda jedan pita drugoga kako je tvoj šalom. To se ne odnosi kako su ti žena i deca, nego se odnosi jesi dobrog zdravlja, jer je sve ok. Zato što je bolest nedostatak mira u organizmu. Bolest je nastaje kada dođe do zapaljenja, a zapaljenje to znači rat. A vraćanje na normalu znači spustiti sve na normalan nivo, tako da može nastati mir u organizmu. Zato se zdravlje kaže mir. Zato se kaže da šalom, kad te neko pita kako je tvoj šalom, to onda znači sve je ok, po pitanju zdravlja. E pa lepo si nam to objasnio, baš evo spontano. Ja bih samo prokomentarisala da i definicija Svetske zdravstvene organizacije o zdravlju nije drugačije, isto kaže, nije to samo odsustvo bolesti, nego i fizičko i psihičko i socijalno blagostanje. A što se tiče vaspitanja, i naš obrazovni sistem je imao za cilj svestrani razvoj ličnosti. Nije to u svim društvima isto, ali kod nas je išlo ka tome. I sva pedagogija ima te aspekte od moralnog, fizičkog, pa onda umetničkog, muzičkog, šta sve to svako treba da razvije maksimalno koliko može, a posle pitanje profesionalnog obrazovanja ide posle tog svestranog. Prvo svestrano, pa onda specifično. I šta smo, i u Bibliji naravno imamo pitanje spasenja, opet je celi tvoj duh, duša i telo, celo biće. Tako, a u psihologiji za razvoj ličnosti je ključno reč integrisana, kompletna, celovita, integrisana ličnost. To je tek ona zdrava ličnost koja integriše u sebi sve što jeste u komadu, a ne sad dobar za nešto, a sve drugo ništa, atrofiralo. Da, e pa lepo, lepo.
Jel Slobodane, ti želiš da prokomentarišeš Pa ne, nešto? hteo sam samo da ima i ova pesma od Ibrice Jusića, Šalom Sara, sad, da li je to neka prezime Šalom, ime Sara, ili je mislio na taj pozdrav Šaloma. Sad ne znam da ste tu pesmu slušali, pa zbog toga, to sam hteo samo da... Pa, ja bih rekao ovako, da ne znam u detalje o čemu se radi, ali bih htio da kažem, ako je izraz šalom u ime cara, to je uobičajena diplomatska rečenica. Dakle, E, kada ovo je jedan pesma. ambasador... Kako? Ovo je pesma, Daniel. To pesma se zove Šalom Sara, kantautor Ibrica Jusić iz Dubrovnika. Dok Pa je ja bila upravo to Jugoslavija hoću da još. kažem, da taj izraz u toj pesmi me podsjeća da kada jedan ambasador, jevrijski ambasador je poslan u ime države, on kaže u ime države, u ime vlade u Izraelu, on kaže ja vam nosim mir. Dakle, to je normalni način kako se predstavlja jedan diplomata. Dakle, jedan diplomata će reći ja donosim mir, ja vam želim mir. Dakle, to znači da se radi o jednom, kako bih rekao, prijateljskom susretu i da su te dve zemlje u vrlo dobrim odnosima. To je jedino što mogu da kažem. Jer taj izraz šalom, iako se spominje car, onda je očigledno nešto što je uobičajeno. Jer ja znam da kada jedan ambasador ide i govori u ime svoje zemlje, on upravo tako počne svoj govor. Ja vam donosim mir. Nije li možda tako i Isus Hristos kada je kazao mir svoj dajem vam? Možda baš tako. Zato što je on bio poznat kao princ mira. Princ mira, da. E pa, ima li mira u Jerusalimu danas? Kako je Pa znaš šta ja stanje? mogu da kažem, sada smo se već gotovo navikli na rat. Evo, ove sedmice uopšte nije bilo uzbune i raketa ovde u Jerusalimu. Ima i sve manje i manje, jer su ljudi koji šalju te rakete zaposleni da se brane u Gazi. Ali još nije sve prekinuto. Tako da za sada ja mislim da gotovo svi su shvatili da će pre ili kasnije Izrael zauzeti čitavu Gazu. Koliko će dugo tamo ostati, mi ne znamo. Prihvatio je i Biden da kaže da u jednom početnom periodu, kao neka vrsta tranzicije, pre nego što se nađe konkretno rešenje, Izraelska vojska će obezbediti sigurnost u Gazi. Nadam se da će se naći neko rešenje, jer niko ne voli da ostane dugo tamo, pošto je to osetljivo pitanje. Ali imam osjećaj u isto vreme da Netanjahu se ne žuri da završi, jer ja mislim da je to mogao već da uradi. Ali ima razloga zašto detaljno ruši tunele, zašto ide od kuće do kuće, zašto eliminišu, proveravaju, pitaju. Dakle, oni smatraju da je neophodno za njihovo obezbeđenje da više rakete se ne šalju, da ne prihvate da rakete stižu i da je to okej. Okay. Oni sad žele da sve to eliminišu. To je jedna strana. Čuli ste da je Gaza grad opkoljen i da je headquarters, što dakle znači generalni štab Hamasa, na gornjem nivou zauzet. U kojoj meri je zauzet po tunelima, to još uvek niko ne zna.
ali trenutno ne postoji više mogućnost za Hamas da pređe iz severnog u južni deo Gaze, što je jedan jako dobar znak što se tiče mira. Zato ima jako puno, jako malo raketa koje stižu. Dakle, to je s jedne strane. S druge strane je veliko pitanje da li će Hezbollah da se aktivira sa severa. Ja ne znam šta će od toga biti. Znam da je, kad kažemo sa severa, to može, pošto oni imaju rakete koje su daleko sežne. Prema tome, iz Sirije su stigle rakete u Eilat, što je skroz najjužnija tačka u Izraelu, pored Crvenog mora. Recimo, valjda pre dva dana je ta letelica bez posade pogodila jednu školu u Eilat. Ali je to bilo bez žrtava, pošto se škole trenutno za vreme rata ili odvijaju preko Zuma ili uopšte nema škola. Dakle, s te strane je bilo dobro. Ali činjenica da je iz Sirije stigao ta letilica je zabrinjavajuća. S druge strane, ja mislim da je jutros jedna velika raketa stigla iz Jemena i novi sistem izraelski je sredio tu raketu, ali što znači da je možda već jedno desetak raketa stiglo iz Jemena. Sad se postavlja pitanje da li će to ići sa povećanjem napada ili smanjenjem. To niko ne zna. Po našem mišljenju, ukoliko oni nastave ovako, jer mi sve slušamo, ja čujem više generala, više ministra, nećemo samo da sredimo Gazu. Ukoliko Hezbollah još uvek nastavi, kad završimo s Gazom, navalit ćemo na Lebanon. E sada, da li će to da se ostvari, ja ne znam. A ja samo kažem ono što slušam. To bi bilo samo po sebi loše, što se tiče mira, a u isto vreme jako je normalno razumeti ljude da ne vole da svakog dana žive pod uzbunom. Ja znam jednog čoveka koji se zove Doru, on je Rumun, inače Jevrejin, i viđam ga redovno. On je izuzetan čovek i pošto pored same granice postoje mesta, pored same granice na severu postoje mesta koje je izraelska vojska zabranila civilima da dolaze, a tamo ima ljudi koji nemaju sve što im je potrebno, dakle oni moraju da kupuju, i pošto su jednostavno odsečeni, on je organizovao jako dobru pomoć i redovno ide na te teritorije gde je redovna uzbuna, dakle permanentna uzbuna. I zaključujem da je jako hrabar i molim se za njega, jer u neku ruku mislim previše je opasno. Ali ti ljudi jako vole kad im se donese, oni kupe, oni imaju sve što im je potrebno, ali nemaju mogućnosti jer su blokirani. I među njima ima i onih koji su siromašniji, kojima je potrebna pomoć. Dakle, niko ne bi volao da se prenese konflikt kad se Gaza završi, da se posle ratuje na severu, jer to znači automatski 2-3 meseca duže ratovanje i niko ne zna dokle će to da stigne. Ali da li će se završiti samo na tom ratovanju? Ali to izgleda sve očiglednije, pošto Hezbollah, od kada je rat počeo, gotovo svakog dana šalje rakete u Izrael. Dakle, ja sumnjam da će Izraelci prihvatiti da te rakete stižu, iako, da kažemo ovako, sve rakete sa severa su bile
zaustavlja. Samo nije to neki specijalni život kada vam rakete stalno stižu. Jer kada stižu rakete, učili su nas ovde i kako da se ponašamo. Dakle, ako ste vi na autoputu i čujete sirenu, to znači da morate da izađete van kola, da se odvojite od kola i da ne biste bili baš pored i ne samo da čučnete, nego i da legnete. I kada legnete, onda pogledate na vaš sat i tako morate ostati u tom položaju 10 minuta. Tek posle toga imate pravo da krenete. Ako to ne ispoštujete, a ima oko vas ljudi koji su vas videli, onda nije to najbolje za vas sad. Dakle, razumete koji je mentalitet ovde. Ovde je mentalitet i sad zamislite, stiže uzbuna raketa iz Libana. Pa niko ne bi volao da krene, recimo, iz jednog grada, iz Hajfe u Nazaret i onda dva puta do Nazareta da provede 10 minuta svaki put ležeći na podu i moleći se Bogu da ta raketa ne padne blizu kola. Dakle, to je na duge staze neprihvatljivo. Pa da to da završim ovde, da ne bi bio predugačak. Dobro. Pa evo da malo krenemo sada, pošto inače mi smo stalno u nekom ratu, evo kazao si kad je u pitanju zdravlje, tu su različiti virusi, bakterije, pa onda mi imamo u imunom sistemu sistem odbrane, taj naš imunitet, pa i u društvenoj sredini i stalno imamo, ovih dana razmišljamo o savetu da budemo mudri i bezazleni. E sada nisam razumela to mudri kao zmije i bezazleni kao golubovi, šta to zapravo znači, ali znači da treba da imamo dve sposobnosti. A kao i ovo što si kazao, ima napad i odbrana. Znači, i sada ti kažeš dosadit će im da se stalno brane, nego će uzeti da i napadaju one. A ne znam, kod, u našem narodu je bila jedna izreka, ne znam da li je pozitivna ili negativna, da je napad najbolja odbrana. Kako bi mi to duhovno sada protumačili na temelju celokupnog judeohrišćanskog i tog monoteističkog koncepta Biblije? Šta je tu mudro? Pa, za mene rat nije nešto mudro. Rat je posljedica greha. I rat nije bio Boži zamisli. Iako je rat kod nas na ovoj planeti uvezen sa nebom, jer Otkrivenje 12. glava kaže i posta rat na nebu. I on se objašnjava Aždaja i anđeli njezini, pobiše se sa Mihajlom i anđelima njegovim i izbačena bi Aždaja i ne nađe se mesta na nebu. Dakle, nastoje rat i taj rat je Aždaja izgubio. Dakle, nebo razume šta znači rat. Ali rat nije u Božoj zamisli. Rat je u zamisli onih koji žele dokazati nešto, koji imaju agendu. I ja lično smatram kada se spomene taj stih bezazleni kao golubovi, ja bi to rekao ovako, ta bezazlenost se odnosi na nemanje neke specijalne agende ili nekog razloga. Ne radiš nešto negativno, zato što si to tako isplanirao. Dakle, ja nemam nameru da se borim protiv Željka. Ja ga cenim i poštujem u svim uslovima. I ja ne mogu sada da budem onaj koji kalkuliše i koji kaže, a ja ću to i to da uradim i onda izračunaš kako će Željko da uradi i onda na kraju da ti budeš bolji ili ti da budeš pobednik. Želja da čovjek bude pobednik nije nešto što će rešiti problem rata. Za rat su potrebni oni koji respektuju drugoga, koji poštuju druge. I obično se kaže,
da je vreme rata, vreme, na engleskom se to kaže, gde ima absence of the rule of law. Dakle, drugim rečima, da kada nastane rat, onda dolazi do nestajanja vladavine zakona. U suštini, i mi svi znamo kako se dešava kada dođe rat. One koji je jači, koji ima više municije, koji ima veću tehnologiju, one i tako dalje, možemo sve da objasnimo, je taj koji ima zadnju reč. I istoriju pišu pobednici. Ne pišu realno, nego pišu onako, oni koji su dobili, oni opisuju kako su izvršili, kako su dobili tu pobedu. To ne znači da su zadovoljene sve strane. Dakle, prema meni, rat je nešto što je neželjeno. E sada, volim taj izraz koji se kaže budite mudri kao zmije i bezazleni kao golubovi. Dakle, čovjek bez agende, koji ne želi da sebe istakne, koji ne želi da ima svoju, da bude u pravu, da ima neki specijalni interes, je osoba koja je na dobrom putu. Jer Bog svima nama daje najveću titulu, a te titula da smo deca Božja. Prva Jovanova treća glava, ljubazni, sad smo deca Božja. Vidite kakvu nam je ljubav dao Otac naš nebeski, da se deca Božja nazovemo, i ne samo da se nazovemo, nego i da budemo. I onda kaže, ljubazni, sad smo deca Božja, a ono što će biti još se nije pokazalo. Jer trenutno smo deca Božja, a ono što je u budućnosti će pokazati da je Božji plan, kada nas je nazvao svojom decom, nešto toliko veliko da mi još i ne možemo i da razumimo. To je ono što se kaže u 1. Korinćanima, 2. glavi, ja mislim 9. stih, a što oko ne vide i što uho ne čuje i što ne padne na pamet čovjeku, to je ono što Bog priprema za one koji ga ljube. Drugim rečima, da je budućnost izuzetna. Dakle, s jedne strane, budite mudri kao zmije i bezazleni kao golubovi, to nas navodi da kažemo čovjek nema neku tajnu ideju, neki plan u kome će poraziti drugoga. A s druge strane, mudrost znači raditi ono što je za najbolji interes, ne samo sebe, nego i društva i čitave planete. A ako ti upropastiš planetu, ti upropastiš budućnost. Ako, i tako dalje, možemo o tome pričamo na široko i na daleko. Činjenica je da je mudrost posmatrati ovu planetu i ljude na njoj na najbolji mogući način, ne naivno, ne dozvoliti da nas drugi, šta da kažem, kao što kaže priča Solomonov, nemoj da odgovoriš bezumniku prema bezumlju njegovom, da te jedno, recimo, ne kaže, a prevario sam ga. Kaže, i odgovori bezumniku prema bezumlju njegovom. Što znači da postoje dve varijante. Mudrost je da znaš u svakom trenutku da se ne ponašaš kao bezuman, a u isto tako i da osudiš bezumlje. Da imaš stav koji će biti konstruktivan stav i koji će omogućiti da se izgradi mir. Eto, baš lepo. Lepo je ovo što si objasnio šta mudrost jeste i da uvek imamo dve strane. I kad bismo samo jednu, onda bismo ovu drugu zanemarili. Vanja, ti si otvorila mikrofon, izvoli. Pa meni ovako jedna asocijacija na tu izreku je zapravo i sam Isus, koji je vrlo mudar bio da izbegne zamke, da prozre lukavstvo drugih, ali s druge strane
beskrajno požrtvovan, znači ne neko ko se nadmudruje sa drugima, već zapravo traži načina u svojoj mudrosti kako da pristupi ljudima. Takođe i apostol Pavle je bio mudar kao zmija, bezazlan kao golub, i on čak i kaže na jednom mestu, i to onako zvuči skoro pa duhovito, kad kaže: ja lukav budući zadobih vas prevarom. I onda kad neko kaže lukav, pa šta pomislite? Pomislite na onog trgovca što je izvukao 130 sikela umesto 100. Ali ne, ovde se radi o čoveku koji je lukavo naveo ljude da, kako da kažem, da preispitaju svoje puteve, da dođu u situaciju da se susretnu sa Bogom, da se susretnu, da promene pravac svog života. Dakle, to takvu vrstu mudro, takvoj vrsti mudrosti govori Isus, i ona je savršeno kompatibilna sa tom bezazlenošću, jer zapravo iz nje i proizilazi. Jeste, lepo. Pa, u svakodnevnom životu se srećemo sa tom potrebom. Recimo, kad vaspitavamo decu. Ja sam mnogo puta čula ideju da hrišćanska deca ili deca odgajana u hrišćanskom duhu postanu naivni i onda ih lako prevare. I danas sam čula jednu gospođu koja je isti taj komentar kazala, kako je ona sama bila prevarena od nekog mladića, nije prepoznala zamke, mislila je ne znam šta i tako, a to je danas isto se dešava mnogima, da i svoje naivnosti i bezazlenosti budu prevareni. A mi u vaspitanju zaboravimo ovu drugu stranu, stražite, pa imajte kritičko mišljenje, pa budite oprezni, pa čuvajte se da vas ko ne prevari. Dakle, uvek imamo te dve stvari, tako dve koje nas usmeravaju na neki mudri srednji put koji nije krajnost i koji kome ne nedostaje ona druga strana, kao leva i desna ruka. Tako. Pa evo, sećam se jedne situacije iz vojske, kada sam ja služio vojsku u Doboju, u Bosni. A 15 meseci sam tamo proveo. Između ostalog, bio sam sekretar pukovnika kao vojnik. I to je bilo jako čudno kako sam ja bio izabran. Ali je tako bilo. Onako, u šali da ispričam, jednom dođe kapetan prve klase, kada i dok imamo dnevnik, dok slušamo televizor, nas 140, gledamo mali televizor, ali je tako obavezno. I on dođe i kaže: slušaj vojsko, ko zna engleski? I to je bilo tako naprasno, o tome nisam ni razmišljao i više ni dignu ruke. Kaže: dobro, a ko zna nemački? I onda se drugi jave sa nemačkim, i onda on kaže: dobro, vi koji znate na engleski, a vi očistite WC, a vi koji znate nemački, vi pokupite sve pikavce, hoću da bude sve čisto oko zgrade. I izađe napad. Dakle, sutra dan on dođe ponovo i kaže: ko zna daktilografiju? Sada, ja znam daktilografiju jer sam učio, imao sam čas daktilografije. Ja sam i zaboravio koliko sam imao neku brzinu, 180 u minuti slova, šta li je to bilo, ne pamtim više. Ali bojim se, jer ne znam sada, ako ja kažem da znam daktilografiju, ko zna šta će da mi da kao naređenje. I ja čekam, on kaže: vojsko, ovo nije žala, ovo ozbiljna stvar, ko zna daktilografiju, javite mi se što pre. Ja kažem: ajde, nema veze, ako treba da operem neki WC i tome slično, ajde. I kažem ja, dobio sam, on mi kaže: idi u
zgradu, centralnu zgradu. I odem ja tamo i dali su mi tekst od jedno 7 stranice, ako se ja ne varam, i bilo nas je jedno 10-ak i kaže ko prvi završi, on ide sa pukovnikom da razgovara. I ja završio, ja znam da sam još slepo kucao u ono vreme, i gledam i gledam, i ja kad završio, i vidim i oni još uvijek oko mene svi kucaju. Jer najverovatnije nisu imali priliku da rade daktilografiju. I ja odem tamo i razgovaram i eto dobijem tu čast i prednost da A ti se nešto zakočio, nadamo se da će da se vratiš. Da pukovnik nije bio opasan.